dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste? Ovo će mi postati game day obrok, verovatno, uskoro, zato što je toliko gotivno, toliko ga je lako napraviti. Dakle, samo krneš jaja, spanać, sir i pirinač u tiganj i to se napravi na jedan mnogo gotivan omlet. Ja mislim da nisam jedini koji bi to jeo. Jeli, glodari, šta ste se tu namestili? Kad ja pogledam, on skloni glavu. Danas sam na Instagramu ostavio stiker za pitanja samo u vezi ishranih suplemenata, tako da to su nam današnje teme, a naravno bit će i full day of eating, da vidite šta se jede, nisam dugo pričao o klopi, tako da uživajte. Evo imamo jedno super pitanje, David Fodora je, izvini ako ti nisam pročitao ime kako treba, je postavio pitanje šta misliš o low carb ishrani. Moje mišljenje o low carb ishrani je jako dobro, pogotovo za one kojima to prija. Kao što znamo, ja stalno pričam da se mi mnogo razlikujemo po tome šta možemo da svarimo, šta možemo da preradimo, kakav nam je metabolizam i tako dalje. Tako da to treba uzeti u obzir, probati na sebi i onda naravno jesti u skladu sa tim, ali nekome to jako pomaže. Evo, Kinez, back to the basics, je već mjesec i po dana na low carb ishrani i to njemu daje ubedljivo najbolje rezultate kad je u pitanju skidanje masti i to, a kao što znamo, on je na naprednom nivou toga, tako da apsolutno da, i mislim da generalno carb se ljudi koji imaju onako malo viška ili su skloni da imaju malo viška treba da jedu sa razumevanjem, što znači prosti ugljeni hidrati, njima je mesto pre, u toku i posle treninga, složeni ugljeni hidrati, slow carb, to je nešto čime treba da se pune kad im treba dosta energije za ceo dan, što znači ovsene pahuljice, integralni pirinač, a opet kad nema nešto aktivnosti, možda malo više masti da se jede, za mnogi je to bolji izvor energije kada je u pitanju statičan život i to jednostavno jedeš malo više masti, pogotovo za doručak, i na taj način ne praviš u sebi jak insulinski odgovor. Tako da, eto, suštini moje mišljenje je dobro, ali treba poznavati sebe. Najbitnije u ishrani je da upoznaš sebe i da ne podrazumevaš da će ono što drugi rade odgovarati savršeno jer su oni napravili rezultat, nego nađeš svoj recept i onda udaraš. Još jedno dobro pitanje, sho.nee pita kako početi sa zdravom ishranom i reći ću vam sada jedan delić velike tajne koju sam stavio pre svega u 50 Unbroken Pro, a i zaseban proizvod u vezi ishrane će da bude baš sa takvim nekim smernicama. Pre svega, znači, uobroči se, napravi sebi termine u toku dana kada jedeš celovite obroke, da li ih je 2, 3, 4, nije toliko bitno. Bitno je da oni dolaze u isto vreme i da nema užina između, to je prva stvar. Onda nauči da jedeš polako, znači žvakanje kreće ustima i u mnogome možeš sebi da pomogneš tako što ćeš da žvaćeš hranu kako treba, metabolizam dosta zavisi od toga, i onda kada to imaš sigurnim, znači daš sebi po nedelju i po dve da to osiguraš u sebi, onda kreneš da dodaješ povrće, znači dve pesnice povrća u svakom obroku, i onda krećeš da dodaješ proteine u svaki obrok, da svaki obrok bude lepo izbalansiran, i to su već jako dobre smernice za početak i mnogi će od toga da imaju sve što im treba što se tiče zdrave ishrane, onda nema problema, onda već zdravo jedeš i ne treba ti ništa više. Idemo sada dalje. Mnogo volim što je ovaj deo Beograda kod bivše železničke stanice postao opet dostupan za javnost, što nije više pun izbeglica i što nije pod konstrukcijom, nego lepo sa sve ovim divnim spomenikom i divnim trgom. Svaka čast stvarno ko je ovo izmislio, a svaka čast i za ovaj BMW, iako nam je zaklonio divan spomenik. Šta da radimo? A će da bude tesno, brate. Srećom pa sam mršav rođak, brate. Vidite ovo, opala, strašno, brate. Jel dada bi rekao da ne mogu da izađem, a u stvari znaš, zmija sam. Kad sam bio klinac, zvao sam ga admirala Geparda, brate. A da do dana današnjeg nisam ni saznao ko je taj rođak, tako da napišite u komentarima dole, ajde ja nešto naučim od vas, da ne moram Google da pitam za sve. Inače, u Geparda sam bio kod advokata i mogu vam reći da se baš lepo osjećam što imam dobrog advokata i što sve to nešto što ima veze sa pravom i što negde treba zvanična saopštenja davati, mogu da pitam njega jer su takva vremena došla.
A jedno dobro pitanje, ajde da nastavimo dok sam još u kolima, Tigaru Bunaru iz trećeg pokušaja. Kaže, treći pokušaj očuvanja nutrijenata pri pripremi namirnica i to je onako jedno pitanje koje zahteva kratak odgovor. Dakle, postoje vitamini rastvorivi u mastima i rastvorivi u vodi. Vitamini A, D, E i K su rastvorivi u mastima, što znači da im visoka temperatura ne smeta, a ovi ostali vitamini C, B i tako dalje, oni kada se hrana kuva, kada se sprema na pari, će verovatno da se izgube jer su rastvorivi u vodi, a sve ostalo u suštini bolje je kad je manje obrađeno, tako da nemojte mnogo da pržite, pečete, kuvate hranu, gledajte da jedete što bližu onom obliku kom je priroda daje i tu se ne treba mnogo opterećivati, ima mnogo važnijih stvari nego to koliko ćeš nutrijenata da sačuvaš u pojedinim namirnicama. A sad je vreme za moje mesto, vidi kakva bašta, vrate, ko bi rekao da je ovo na Vračaru, pogled koje ludilo ovde. I to nismo još ošte nigde stigli sa ovim sređivanjem, to je tek krenulo. A ovi ćelavi, on mene vređa, siguran sam u to, sad ćete vidjeti. Ako Vuk pije rakiju, pije mi ja. Ako ne piješ, onda si cava ovde pred kamerom, pred ljudima. Ali ćeš ti ipak popiti svoje. Ne, neću bez tebe, ja zbog tebe pijem, a ne. Vidi, i Luka će da pije ako Vuk pije, svi piju ako Vuk pije. Ako Vuk odluči i ja sam tu. Ništa, ajde, pijemo rakiju, to je to. Pijemo rakiju, činit ću ti danas. Vidiš ti to? Stvarno, prozivam pred kamerom i onda... Danas radimo 50 Broken Challenge, kreće danas. Znači, 50 dana pijemo rakiju, jedemo pečenje, šta još sad radimo? Pušimo pljuge. Pušimo pljuge, ali... A sajt na kome to može da se uzme, pošto je ovo superhuman.me, ovo je superhuman.ne. Jel'a? A jeli, Strugojna, šta kažeš, Jokara će opet da bude MVP? Biće, trebao bi, ne znam, mislim... Misliš da će agresor da mu da titulu? Brate, agresor se jako bori, ali nema koga, šta, Kamerunac, Embiid, Jokara i Janis Grk, znači nema... Pa dobro. Znam, ovo je posebno... Ništa, ljudi, pošto je stigla rakija, vidi šta se događa. Ovo je jedan zvečarski trenutak. Pišite u komentarima šta mislite, ko će da bude MVP NBA lige. Ako ne pratite NBA ligu, napišite Jokara, zašto je majstor je ga. Ajmo, idemo, 50 Broken Challenge, kreće sad. I bre, ali je dobra, brate. Gde si ti krenuo tako zvanično? Čim me vide u farmerkama, u fazonu su ko je sad umro. Niko nije umro, braćo. Ide u banku, ide u banku. Sud banka. Sud banka. Štenje nečijeg. Da, neko su tu. Ne. Bio sam kod advokata. Dakle, farmerke nosim i kod advokata. Zašto ozbiljan čovjek? Zato što se i ja osjećam ozbiljnije kad pričam s njim. Koristim bolje argumente. Govor tela mi je bolji u farmerkama. Dobar dan, gospodine mladi. Sada je kasno već. Kako ste, gospodine mladi? Savršen. Tako izgledate. Možda je malo, eto, ti fali da savršen. Ali ne, stvarno, vaša elegancija i vaš pristup životu je na zavidnom nivou. Hvala vam puno. Na određenoj količini nasleđa koju sam dobio, jel da? Ali to je već neka novija verzija, naprednija verzija, što se kaže. Tebe nisam vidio 100 godina. Kume, da li puštaju u takvoj nošnji u državne institucije? Pa, brate, ne pušti, ali preterujem. Samo skloniš s ruku. Ostala mi trenerka u gefeku, brate. Ajde. Ali nemojte se ponoviti. Evo ga, drugari, dok čekamo klopu iz Volta, poručeno, sad ćemo još neko pitanje i da vidimo šta kaže. Žarko Žare kaže, da li se zeleniš iz klope može zameniti nekim suplementom? Postoje razno razni suplementi koji u suštini menjaju povrće, ali ono što ne mogu da zamene jesu vlakna i neki vitamini se izgube, tako da bih ja rekao da povrće i biljke treba da budu osnova ishrane, a ne da se zamene nečim, pogotovo ne nekim praškom. Ali kad pričamo o tim praškovima, ja mislim da ima kvalitetnih i da bi ti kvalitetni praškovi mogli da se ubace u ishranu, ali ono, ne zamena nego dodatak, to je prava priča. Suplementi jesu dodatak ishrani, a ne zamena. Stigla je klopa, brate. Ima još jedno pitanje koje sam spremio za vas pre nego što ću jesti, ali ajde da kažemo, dugo nismo rekli,
da ja mnogo otimim Volt i da je Volt aplikacija za kućnu dostavu i za dostavu gde god da se ti nalaziš i šta je s tim dobro, što podleže review-ovima sve što ti dostaje, tako da se ljudi maksimalno trude da ti daju dobru uslugu, dobru hranu, da ti dobro donesu i imaš kod VUK1VUK, iskoristiš to u Volt aplikaciji, dobiješ 3x200 dinara i to ti je to mali boost od mene da jedeš kako treba. A sada još jedno pitanje koje sam spremio za vas, dakle Todor Jovanović pita kako održavaš raspoloženje i motivaciju svakog dana. Todore i svi ostali, to ne krene samo od sebe, nego jednostavno ono, uđeš u taj proces rada na sebi, rada na svojim ritualima, pre svega ja mislim da su jutarnji rituali i neke dnevne rutine jako važna stvar, zato što je to konstantno, to je ono što te čini svakog dana. I onda kako to ispuniš i kako imaš još neku dobru checklistu, znači da budeš organizovan čovjek, da imaš šta ćeš da radiš za sebe, za svoj život, to je nešto što te ispuni, a onda sve ove ostale stvari koje variraju, to je nešto što ti daje širinu u životu, ali i nešto što opet ne može toliko da te potrese zato što si beton, imaš jak temelj svakodnevni i to mislim da je važno. Druga stvar, naravno, stalno gledaš da uradiš što više toga za sebe, to mislim da je esencija i onda kada redovno treniraš, kada radiš stvari koje su ti kratkoročni i dugoročni ciljevi, da dostigneš njih i tako dalje, mislim da možda budeš srećan i zadovoljan čovjek i da jednostavno možeš biti motivisan zato što znaš koji su ti sledeći mali ili veliki koraci. A sada se jede, brate. Vidimo šta je to. Imam sve što mi treba, brate, slatki krompir. Imam biftečinu, našu polju, života. Ja ne znam koliko vi sad možete da vidite ovo, ali ovo je jedna ozbiljnost velika. Svaka čast, hvala ti Bolte, brate moj. Koje mesto, brate. Digla se rampa, to je to. Na Vračaru je uvek čep, brate, to je neverovatno. Uvek ima automobila, svi mi neka posla. Nego, ajde mi onda da prekratimo put. Jedno pitanje gotivno, miškeca, verovatno. Vežbanje na prazan stomak. To je jako popularna tema, zato što do pre par godina je važilo ono da ako na prazan stomak radiš kardio, to će mnogo više da te troši nego ako, ne znam, treniraš u toku dana taj kardio za mršavljenje. To je delimična istina, ali pre svega da se razumemo da je mnogo bolje raditi sa tegovima. To će mnogo više da te troši nego kardio, a samo to vežbanje ujutru na prazan stomak treba dobro razmisliti da li ti je bolje da imaš nešto hrane u sebi i da onda možeš da treniraš intenzivnije, što će sigurno da pokrene procese u tebi u sljedećih 24 sata ili ćeš jednostavno onaj neki lagani kardio da radiš ujutru. To zavisi od čoveka do čoveka i šta voliš i šta ne voliš. Taj lagani kardio jeste zdrav, da se razumemo, i treba ga raditi barem jedno sat vremena nedeljno za kardiovaskularno zdravlje, ali sa druge strane, ako je cilj mršavljenje, a ja u ovom komentaru vidim da je cilj mršavljenje i uopšte kad se ljudi zanimaju za to jeste cilj, onda treba dobro razmisliti koja je to najefikasnija metoda za mršavljenje. Znaš onu priču, kao kažu, gužva, stiglo proleće, stiglo lepo vreme, ili gužva ružno je vreme, ili gužva sad je nova godina, ili gužva centar grada, ili gužva sad je pet, ili gužva ne znam zbog čega, samo gužva, brate. U Beogradu je sve više automobila, sve više ljudi, sve više oni koji su došli, to naravno s razlogom, da je gužva normalna stvar, ne treba očekivati da nije pa se iznervirati, ja opet gužva, nećemo to. Evo ga, konstanta mog života, kao i ovaj čovjek ovdje. Gospodine, morate obići parohiju, šta ćeš da radiš ako otvorim još dve, tri teretane, brzo reći? Morat ću da obilazim, evo. Svaki dan, a? Tako. Doviđenja, prijatan dan želim. To je to, ekipa me čeka, sad treba neka televizija da se snimi malo, da se izađe na televizora, ne samo na ovaj vaš televizor ovdje. Da? Dobar dan. Dobila mi tvoja žena palačinke, pa ti vidi. E, imaš neke pite, moj čale ti kupio, mala. Gde ste, braćo, kako ide, a? Gde su kerevi, a? Gde su kerevi? Mali, gde si vre, ti vre, mali vre, a? Gde su moji kerovi? Šta kažete, ekipa? Dakle, Lola je u uvodu, koji ćemo sada da bacimo u džubre, rekla da je ovo crossfit. A mi? Mi smo rekli da mi nismo crossfit, mi smo pametni trening i mi smo crossfit iskoristili kao početnu neku platformu, ali
sad smo daleko više od toga. Mislim, hvala CrossFitu, ovde je pisalo CrossFit prvi tim, a zašto više ne piše? Sad je vreme malo da se preselim u ofis, da iskoristim još dok se vari hrana. A i znate šta sam video malo pre? Ima neki paket za mene na stolu. Opala, gde ste bre? Izvinite zbog malog nereda, ali tako je kad se radi. Ja se iskreno sećam da sam nešto naručio od ovog Tektoshopa, ali ne znam šta je, tako da faktor iznenađenja tu, demencija, nije tako loša stvar za sve prilike. Jao, da, drugaru sam kupio Segu, brate. Šteta što nije za mene. Sega Mega Drive dvojka, brate. Dakle, koja genijalnost. Ne možete da verujete koliko je to lagano. Ono, poredeći sa današnjom tehnologijom, uopšte ne mogu da pojmim da je to to. Neverovatno da je toliko lagano. Očekivao sam da će da bude ono, bucke, ali nije. Ajde iskoristimo priliku da odgovorimo još na neko pitanje dok se još spremam za trening, da vidimo šta sam odvojio za vas. Kaže Don Stefanello, jedem 3 jaja za doručak svaki dan već 5-6 godina, jel neću da ripnem? Stefanello, burazer. Kako stvari stoje sa tim jajima u suštini? Objašnjeno je da će jaja da ti pokvare nivo holesterola, kao da će holesterol da ti bude previsok i zato se kao jaja ne preporučuju stalno. Ali u suštini kapirate da to mnogo zavisi od toga šta inače jedete, tako da ukoliko samo jedete svaki dan jaja za doručak, to nije previše holesterola, nije previše masnoće i još ako imate izbalansirane masti u ishrani, to je super. S druge strane, jaje je najkompletnija namirnica u prirodi, dakle sve ima i po meni, apsolutno je greška ne jesti često jaja, za svakoga naravno kome prijaju. Tako da, ono, ja sam u svakom slučaju to u tom fazonu i trudim se da svaki dan jedem jaja, tako da, ako ti ripneš, brate, ja ću da ripnem. I evo još jedna poruka, Venti2UE kaže kako poboljšati bazalni metabolizam. To se radno odnosi kako ubrzati bazalni metabolizam, kako ubrzati metabolizam. Suština metabolizma, u stvari, da bi to sve bila zdrava priča, je da ne bude ni prebrz, ni prespor. Dakle, mit je da treba imati što brži metabolizam, jer će hrana bukvalno da proleće kroz tebe i to nije baš toliko dobro. S druge strane, ako ti je spor metabolizam, verovatno ćeš se više gojiti, debljaćeš se, telo će da taloži više energije koja će ti trebati. Tako da, po meni samo zdrava ishrana, samo treba da nađeš ono što tebi prija u smislu frekvencije obroka i tajminga. Nekome prija da ne doručkuje, nego da recimo prvi obrok ima u 12.1 i da onda možda do kasnije u toku dana jede. Nekome prija da odmah jede, pa da drugi deo dana slabije jede. Nekome treba da je sve vreme onako pun i dobro nahranjen. A sve to su neke sitne razlike između svih nas, kada kažemo među ljudima. I zavisi od mnogo toga, tako da po meni treba očistiti hranu, očistiti navike i onda probati šta ti odgovara i taj metabolizam će postati onoliko brz koliko tebi odgovara. Mislim da su najvažnije smernice u ovom videu već rečeno, dakle da se pre svega uobročiš, da jedeš obroke u isto vreme, da to budu izbalansirani obroci, da ne užinaš stalno i tako dalje. I mislim da je to dobar put za regulaciju metabolizma do onog nivoa koji tebi odgovara i mislim da na taj način treba pristupiti stvari. E, sad je vreme za trening. Ja mislim da me nikada neće mrzeti da treniram, ali me uvek mrzi u zadnje vreme da se presvučem za trening. Tako da, ajde da nađemo neki malo bolji metod. Kad bi moglo u montaži da se preslači, a šta bi to bilo? Samo pucneš, ne bi uopšte bilo loše. Ajde samo.
to, mora se izleći iz košnice. Ćao. Mora se izleći iz košnice. Ovaj ovde mora kod veterinara. Hoćemo da idemo kod veterinara, a ljubavi? Hoćemo, a? Ne zna on gde ide, brate. E, a sad kad smo stigli ispred veterinara, vidi ko se ucavio. Mićo, hoćemo kod veterinara, a? Hoćemo, a? Ajmo napolje. A? Hoćemo napolje. Katastrofa, a? Ajde, mali. Idemo kod veterinara, ajde. Ulovio sam zeca po begulju. Kako je Burpiša tu? Znaš šta, doktore, on je danas uspeo i da kaki. Piškio je u početku dana bolje, u drugom delu dana lošije. A, mališa? Istočna vaga kod doktora. Mogu bi stvarno da vidim šta sam težak. Da si težak čovjek, težak. E, kaka cava, brate. Jedva preko 90 i to u žordankama. Kako se čuje? Ne radi ti dihtung na stolu. Prolupala glava, vidi. Meš ovdje i vodu, vidi. Dođi, Mićo. Ajde, dođi ovdje. Tu dođi. Hop tu. Tako. Čekaj tu. Sedi. Čekaj. 11.08. Bravo, momčina. Bravo. Bravo. Ćemo da idemo kući, a? Moj, dobro, dobro. Kako da će ne voliti? Volim te, a pa te volim moj fotoaparat. Vidimo se, čujemo se, sutra mi dođeš. Važi. Biće dobro, a? Burpiša. Dobre pase. Dobre si pase. Sve je u redu. I evo nas, drugari, stigli smo do kraja dana, a kako je ovo dan Q&A meetinga, sad treba napravimo neku klopu i da odgovorim na još koje pitanje, zanimljivo pitanje, sad ima izbor kog hoćeš, i to je to, da izađemo iz ovog videa, ko ljudi, brate, ko carevi, sve još da viš. Napričemo jednostavnu klopu, dakle, Angus pljeskavica, pirej, brate, od dva krom. Pira i nešto bilja, saš da vidiš to. Krompir sam uljuštio, sitno ga iseckao, to je tanko ga iseckao, uzo šerpu, pljusnem sve ovo ovde i sve što treba da mu dodam jeste vrela voda. Ona će da proključa brzo i to je hakovani pire krompir, dakle hakuješ ga, dobiješ ga za 5 minuta. Što se pljeske tiče, sve što treba jeste malo da podmažem tiganj, da pljusnem ovo tu. I za koji minut je gotovo, dotle ću da umeljam ovaj krompir i vidimo se za stol. Evo ga, vrate, dosta je brzo, ali zato i ukusno. Tako da, preostaje samo da odgovorimo na koje pitanje i da uživamo. E, sada malo da se bavimo stvarima. Dakle, ljudi, sredit ćemo ovo sada pa ćemo da nastavimo. Ok, drugari, stigli smo do kraja današnjeg videa i sad ćemo prvo da odgovorimo na pitanja u vezi kreatina. Dakle, bilo ih je dosta, skoro je bio klip o kreatinu i kreatinu i sad ajde ta neka osnovna pitanja za one koje mrzi da gledaju. Mada ja stvarno mislim da treba da odgledate i onaj prvi i onaj drugi klip o kreatinu zato što je to dosta korisno. Pre svega, kreatin se koristi tako što se pije 10 grama dnevno. Da li ćeš da ga podeliš u 2 puta 5 ili 1 10, nije toliko bitno koliko je bitno da budeš konstantan i da budeš predan tome. To je prva stvar. Druga stvar, kreatin versus kreatin. Pričamo sada o tome da je to marketing, da sam se ja priklonio, ne znam čemu i to. Znate i sami da ja imam jednu vrlo nezavisnu poziciju i da u suštini nju legalizujem na način da stvarno sebi u životu pravim nezavisnu poziciju i da ne moram ništa da reklamiram da bih zaradio lovu, da bih zaradio lebac. Tako da, prednosti kreatina pre svega su ogromna, ono ekipa, naša ekipa, ljudi koja stoji za toga, radi istraživanja na čelu sa Sergejem Ostojićem, ultra facom na to, u toj oblasti sportske medicine i suplemenata, pogotovo kreatina gde se smatra jednim od 10 u svetu. Kreatin kao formula zbog te GAA ima 4 načina da uđe u ćelije, pre svega u mozak, i to mu daje prednost ogromnu u odnosu na kreatin. Jer kao kad smo pričali o proteinu, pa smo rekli da nije bitno koliko praška utovariš u sebe, nego šta od toga možeš da iskoristiš, sa kreatinom je ista fora i super je moći da iskoristiš više, a to se dešava sa kreatinom. Postoje tu još neke prednosti, ali koga detaljno zanima neka odgleda klip. Ja lično verujem u to, pijem kreatin već mesecima i mislim da svako ko ima uslova
treba da probam. Druga stvar koju sam hteo da pričam sa vama je protein. Koji je najbolji protein? Ja u ovom trenutku na našem tržištu ne znam bolji od Dorian Yates Nutritiona. To su pre svega suplementi proizvedeni u Engleskoj. Ima cijela paleta suplemenata, ali ja najčešće pričam o proteinu, izolatu proteina, eventualno nekim aminokiselinama. Imaju oni tu još neke stvari, morate da pogledate to već sami kod njih na Instagramu ili na sajtu. Uglavnom, Dorian Yates Nutrition ima visoku tehnologiju upravljanja svega. Ima hologram zalepljen, što je kod nas, ajde da kažem, neka potreba, zašto se dosta mulja sa tim suplementima u zadnje vreme, ljudi nemaju mnogo love, ali ono, hoće da kupe sve i svašta, ali ono što ja želim da vam kažem u vezi tih suplemenata, ajde sad to da pričamo o brendovima i to nije toliko bitno, želim da vam kažem da ne pokušavate da uštedite 1000 dinara na kanti proteina, zato što je to nešto što će da vam traje mjesec dana, dva mjeseca. 1000 dinara je smešna cifra za svakoga u odnosu na to koliko toga dobija. Protein je najjeftiniji način da uneseš u sebe aminokiseline i gledaj da to stvarno bude visokog kvaliteta, jer opet, treba ti što više toga da iskoristiš, a ne samo što više praška da grunaš u sebe, jer onda možda uzmeš svaki prašak, možeš da ga pomešaš sa brašnom i da gruvaš to u sebe. Nije u tome poenta, mućni malo svojom glavom i ako možeš, ako imaš uslova, skupi lovu za protein, kupi sebi neki dobar izolat ćurke, to je kako ja razmišljam. Ovo sve što pričam vama služi da steknete neko svoje mišljenje, da mislite svojom glavom, ali na osnovu informacija, ne na osnovu improvizacije, ovaj rekao, ovaj viknuo, ovaj jači, ovaj brži i onda kao slušam ovog što je jači. Ne baš, nego on, informacija dosta, misliš svojom glavom i dobra priča. I za kraj sam sebi zapisao još samo jednu stvar, a to je da odgovorim na sva ta pitanja koja se odnose na gojenje i mršavljenje. Većinom ljudi ili ne mogu da se ugoje da dobiju mišići ili ne mogu da smršaju, ali misle da zdravo jedu, misle da rade sve što je do njih, misle da koriste sve suplemente koje treba da koriste. Po meni suplementi su ovde u 10. planu i ne treba uopšte razmišljati o suplementima kada želiš da promeniš svoj identitet, nego prvo treba da gledaš kako ćeš iz hrane da uneseš sve što ti treba, a onda naravno možeš da dodaš suplemente kada vidiš da za time ima realne potrebe. Ali u suštini i proteini, i ugljeni hidrati, i vlakna, i vitamini, sve to bolje uzeti iz hrane i tako se odnosite prema tome. I onda kada pravite neki svoj plan, da li treba da smršate ili treba da se ugojite, po meni najbitnije je voditi dnevnik ishrane iz dana u dan. Zato što ta neka količina, da li proteina, masti, ugljenih hidrata, da li odokativno, volumenski, evo vidite, jedan dlan imam sada proteina, imam 2 do 3 šake ugljenih hidrata i imam 1-3 pesnice povrća. To je isto kako možeš da meriš koliko si dnevno jeo i onda ako meriš proteine, masti, ugljenih hidrate, ti tačno znaš na osnovu 2, 3, 4 nedelje da li se gojiš, da li mršaviš. I onda i suficit i deficit bi trebalo da se kreću između 10% i 15% u odnosu na taj neki bazalni metabolizam. Kako se računa bazalni metabolizam? BMR kalkulator ukucaš na Google-u i izađe ti otprilike kad uneseš svoje podatke koliko treba kalorija da jedeš. Opet ponavljam da su kalorije nešto što se računa tako što se u limenu kutiju kalorimetar stavi samo jedna namirnica, znači ne kombinacija, i onda ta energija koju ono proizvede kada se zapali, kada se izgori, to su kalorije. Znači mi nismo kalorimetar, mi smo složen proces svega i svačega koji može, a ne mora nešto da dobro iskoristi ili ne iskoristi, preradi ili ne preradi itd. Tako da odnosite se prema tome tako i gledajte na duži rok, vodiš dnevnik, gledaš koliko si jeo, ideš u nekom pravcu, onda malo menjaš pravac ili ga malo friziraš u skladu sa svojim ciljevima, u skladu s tim šta ti treba i to je to. To je najpametnije što mogu da vam kažem. Možda postoje brži načini i da se ugojiš i da smršaš, ali ne i da zadržiš to, pogotovo mršavljenje. Jako triki stvari, jer ako ja sad uzmem da jedem nešto što ne kapiram, nešto što nikad nisam jeo, neko mi donosi 4 obroka dnevno i samo mi uvali u ruke, to je neki period za mene. Ja u tom periodu mogu da napravim rezultate, ali ako je nezdravo za mene onda da pređem na nešto što nije da mi neko donese hranu i kaže jedi ovo jer ti treba, zato što je to nešto što je opet promjena i povratak na staro i onda opet
promena, nije više konstanta, nije ni ovo je za mene konstanta, kad bi mi neko donosio hranu, to bi bila promena, i onda kad se vratim, čak bi i ovo bila promena, a zamislite neko ko jede nezdravo, ko ne ume da se hrani kako treba, u svakom slučaju ga u jednom trenutku čeka ono, susret sa samim sobom. Tako da, eto, to je posljednja stvar o kojoj ćemo pričati danas. Ishrana najvažnija stvar, brate, nema šta. I danas, eto, i ekipa na Instagramu i vi, ekipa, ste imali priliku da pričamo o svemu ovome. Ima još jedna lepa novost za sve vas koji ste stigli do kraja. Namerno ne pričam ovo na sva usta zato što nemamo mesta, ali postoji smartcoach.rs. To je moja nova platforma za online saradnje i za uživo treniranje. Dakle, postoji sala u prvom timu na Dorćolu gde pravimo taj individualni trening i tu priču pre svega odlikuje to što mi testiramo vaše kretanje, na osnovu toga vam dajemo i korektivne vežbe i vežbe koje ćete raditi, na vašem nivou progresije vam dajemo vežbe koje su okrenute ka rezultatu i uopšte trening prilagođavamo vama, vašim ciljevima i autonomija vaša je velika, dakle mi radimo mnogo na vašoj edukaciji, tako da posle par meseci sa nama verovatno ćete znati i sami da sebi sastavite program i da trenirate, tako da mislim da je to super stvar, složena Strava i moj partner u tome je moj dugogodišnji trener Sava Đurović, tako da, ono, nas dvojica smo idealan spoj da to radimo kako treba i vidjet ćete i sami šta će se tu sve desiti. Ja negde, ono, uzbuđen sam zbog početka, ali pokušavamo da polako uvodimo ljude, tako da ukoliko probate sada da se prijavite i vidite da nema mesta, to znači da smo ostavili na listu i javit ćemo vam kad se nova mesta otvore. U toj celoj priči i ide ona moja ishrana iz 50 Unbroken Pro, dakle onih 9 videa dobijate nedeljnu komunikaciju u kojoj mi ispravljamo vaše pokrete ako ste online ili naravno uživo imate uvijek svog dežurnog trenera. Nedeljna komunikacija služi da vidimo da li smo u dobrom pravcu, šta vam je bilo teško, lako da se malo prilagodi program i tako dalje. Uglavnom, ono, po meni to je neki najbolji model za online saradnju, ali i za uživo treniranje ljudi. To je onda nešto skuplje, ali ljudi dobijaju i naš džim, dobijaju naše prisustvo i sve ostalo. I sve to kad se sabere, to nije neka velika cena. Tako da, trk na smartcoach.rs, bacite pogled koliko vas to zanima, a ovo sve ostalo uteraj sebi u glavu i brzo na spavanje da ne zaboraviš ništa. Vidimo se ljudi, pozdravljam vas, neki od sljedećih videa će opet da pokriva ovu priču o ishrani, dosta ćemo pričati u nastavku o tome, a sad vas pozdravljam, binđujte malo po kanalu, a ja idem da prožderem ovo.